Да. Как? Баш, ты врешь шишки свои. Я спал не себе. Заебался си. А? А хотел сам да спавам, треба сам да идем да вадим, брате, ова сранја, međутим, не идем. Па не имам пойма што. A, gladan sam. A, sad ću dođen da se počastim salamom. Šta ti je ručak? Imaš paradajz? A, posle kad budiš, uzet ću salamu da idem sad i hleb. Fran, koliko je plazma mlevena? 20. Ne znam. Ne znam što je biti.